Ne piše im se dobro, veliki šef poslao je pismo izdvojenom delu učesnika koji su ove nedelje povlašćeni u zasebnom objektu. Marko Đedović je cimerima pročitao pismo. Elito, na vama je da odlučite koga bi da nominujete. Možete nominovati sve učesnike osim vođe i izabranih potrčaka. Samo u opticaj ne dolaze vođa i potrčci. Drugi nominovani bit će od strane publike, glasilo je pismo. Jovana, ono što se bavi tetoviranjem treba da bude nominovana. Ne trudim se. Nema je nigde, rekao je Mensur. Nikola Bukilić je klošar i seljak. Ne dopada mi se, rekla je Sara Šljivar. Saglasna sam sa Mensurom. Ova Jovana što tetovira, kazala je Anđela. Marija, mali vuk mi se gadi. Ogovara devojke, ljubomorna je, ne zna da se ponaša kako treba, rekla je Teodora Delić. Ona Stefani mi je skroz pogubljena. Ne znam ni lik kakav joj je. Toliko je nigde nema, ali ajde, neka to bude ona što tetovira, kazao je Bebica. Da li se neko snašao ili ne, to je njihova stvar, ali mislim da je Nemanja Gačić neko ko ne zna kako da se ponaša. Mora da pazi na svoje ponašanje, ne vidim ko je on zapravo sada, istakao je David Romano. Iskreno, meni se isto ta Teodora ne dopada, kazao je Manuel Marušić. Mislim isto što i Mensur. Mislim i da Slobodan Josipović nije snađen nikako, ali on ima mnogo više da kaže nego ova Jovana što tetovira, rekao je Sanji Horvat. Mislim isto što i Mensur, ova Jovana se nije snašla, nije ona za reality, rekao je Luka Majčica. Ja ću Stefani nominovati, ona se nije snašla, ušla je oprezno, a nije pokazala ništa, rekao je Marko Đedović. A vi, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, molim vas pretplatite se na moj kanal.